ljubav. Danas mi možeš reći uvredu crnju od crnila. Možeš mi udaviti reč, baciti je u prljave vode. Danas mi možeš oteti iz ruke preplašenu prepelicu nade. Možeš mi razmaći krajeve i onako trošnog mosta. Možeš me slučajno okliznuti sa obale u bezdan vira. Možeš me ubiti nožem otrovne reči. Ja neću umreti. Znam, ljubav me uvek spase. Više mi niko ništa i nikad ne može. Slap, onaj planinski bistri, očistit će mi oči. Sneg celac čisti, obrisat će blata tragove. Ljubav će mi se vratiti. Ne može ona bez mene. Izbacit će me nedužnu na obalu i prokleta voda, ljubav će mi dati trave da gujski otrov savladam.